Nova kombinovana mašina mini bager stigla je u Milanovačko javno komunalno preduzeće. Kupovinu bagera finansirala je lokalna samouprava koja neprekidno ulaže i pomaže rad javnih preduzeća kako bi oni pružali još kvalitetnije usluge iz oblasti svog delovanja. Ključeve je predao Dejan Kovačević, predsjednik opštine. Svake godine mi gledamo da obnovimo mehanizaciju i da zanovimo i nešto novo, ne samo u javnom komunalnom preduzeću, već i u javnom preduzeću za izgradnju. Danas mi je izuzetno drago što smo uspeli da iz opštinskih sredstava izdvojimo novac za ovaj mini bager koji će njima prevashodno olakšati kopanje rovova na gradskom području, ili im je trebao jedan manji bager gde bi mogao da uđe u svaku uličicu kada su u pitanju i popravke i prepravke. I naravno sada kada asfaltiramo gradske ulice mi prvo menjamo svu instalaciju i oni su najviše kao javno komunalno preduzeće zaduženi za tu instalaciju koja se nalazi ispod samih kolovoznih konstrukcija, tako da će im ova mašina doprineti mnogo tome da lakše i brže odrade taj posao. Sada sam pitao zaposlene ovde šta im je još neophodno, isto im je tako potreban jedan manji smećer kako bi u sve manje ulice mogli lakše da uđu i da manevrišu, tako da ćemo gledati da do kraja godine nađemo finansijsku konstrukciju sa direktorom gospodinom Lazićem kako bi uspeli da uđemo u nabavku jednog takvog vozila i da olakšamo što više moguće ljudima i svim zaposlenima u javnom komunalnom preduzeću njihov posao. Kao što znate, oni nose najveći teret u našoj opštini. Ovo je možda i najznačajnije naše javno preduzeće, obzirom da se bavi i sa higijenom, i sa isporukom pijaće vode, i sa pijacama, i sa grobljima i tako dalje. Veliki je opseg posla koji rade i želim da čestitam radnicima na trudu, da im se zahvalim što je naš Milanovac ovako čist i ovako uređen, da im se zahvalim što stvarno u kratkom roku otklanjaju sve kvarove kada se dese na instalacijama koje naravno, znate, nisu sve baš nove. Postoje još uvek i cevi koje su stare po nekoliko decenija i onda dolazi do havarija vrlo često. Mi se trudimo što više godišnje da zamenimo takvih instalacija, ali sve ono što nismo uspeli da zamenimo, oni u rekordnom roku popravljaju, tako da još jednom čestitke svim zaposlenima u javnom komunalnom preduzeću i zahvalnost u ime opštine Gornji Milanovac što brinu o svim aspektima kojima se bavi javno preduzeće. Mini bager ima mogućnost kopanja rovova do 3 metra, što je veoma značajno kada su u pitanju aktivnosti na održavanju i izgradnji infrastrukture, rekao je Ivan Lazić, direktor javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac, i dodao. To je, čini mi se, 8. vozilo za ovih 7 godina koje smo mi zanovili u okviru javnog komunalnog preduzeća. Zahvalan sam opštini i predsedniku gospodinu Dejanu Kovačeviću koji je imao razumevanja da sredstvima opštine kupimo ovakvu jednu mašinu koja će u mnogome olakšati i ubrzati rad službi vodovoda i kanalizacije. Težina bagera je oko 3 tone. Ima mogućnost rotacionog kretanja, ima 3 profilne kašike od 300, 600 i 1200 mm. Takođe, uz bager su kupljene i navoznice kako bi se lakše transportovao do lokacije radova.